I veliki pozdrav svima, Miha ovde, dobrodošli na specijal za 4K suba. Obećao sam ga sada, uradio sam ga sada. Ja sam inače na maloj pauzi, ali pre nego što sam uzeo tu pauzu, uradio sam 2 specijala, ovo vam je prvi. Nadam se da će ovaj klip da vas vrati malo u detinjstvo, vas starije koji ste gledali Yu-Gi-Oh, odrasli uz njega, da ćete moći da se podsjetite starih vremena i zašto ste voleli Yu-Gi-Oh. Hvala vam za 4K, stigli smo do 4,5K, najverovatnije dok ovo pričam. Biće još jedan specijal krajem maja ili početkom juna. U posljednjih 90 plus dana kanal ima ogroman rast, zahvaljujem na tome. Nadam se da ćete podržati ovaj kanal i kada se vrati sa svoje pauze, pa vam aktivno snima možda čak i 2 puta nedeljno. Mnogi od vas koji gledaju kanal u zadnjih 90 dana nisu subani. Nadam se da poštujete ljude koji su od reči kao što sam ja, znači obećao sam vam neke stvari, ispunjavam vam, te da će ovo biti trenutak kada ćete mi ukazati svoje poverenje i subscribe-ati se, a vi ostali koji pratite ovaj kanal, podržite video lajkom i komentarom. Počnimo. Neću da se borim za 1000-godišnju zagonetku, ona je već moja. Ali sad je kod mene, Yugi. Dobro, onda prihvatam izazov. Sami ste se javili da pomognete. Znamo treneru, ali slučaj je izuzetno hitan. Tejina mačka se razbolela, vodimo je kod veterinara. Molim vas, moramo da pomognemo momču. Nisam znao da ti je maca bolesna. Spasite to mače! Stvarno je mekog srca. Tvoj otpor je jadan. Ti pripadaš meni. Uzmite karte, osvoji mi tu zagonetku kao poslušan rob. Neko je u mojoj glavi! Ćuti, bori se. Yugi, baš si naivna budala. Pojma ti nemaš o drevnim moćima koje zagonetka sadrži. A šta je sa mnom? Zahvaljujući mojoj briljantnoj ideji uspjeli smo da skinemo zagonetku sa zida. Da, briljantno je. Ugurati motku u rupu i onda povući. Šta si rekao? Ništa, čuo si me! Moramo da pogledamo tu izložbu, Seto. Zvuči sjajno. Ja vodim kompaniju, Mokuba. Nemam vremena za faraona i mumije. Veruješ li sada u sudbinu Kaiba? Ovaj kamen je sigurno lažan. Obelisk mučitelj. Nebeski zmaj. Krilati zmaj Re. Je li moguće? To je obelisk mučitelj. Jednu sam uspela da pronađem. Možeš da je pozajmiš za turnir, ali očekujem da mi je vratiš. Ne dobijam svaki dan ovako retku kartu. Zašto misliš da možeš da mi veruješ? Mogu da odem i nikad je više nećeš vidjeti. Ti možda još ne veruješ u sudbinu, ali pre kraja turnira morat ćeš da se suočiš sa svojom prošlošću. Znaš, pročitao sam to jednom u Kolačiću sudbine. Organizovat ću turnir, ali neću organizovati turnir zbog tvojih bajki i hokus pokus trikova. Onda idem sam. Ja brinem samo hoću li se dopasti Serenity. Nemoj da ti padne na pamet. Reci mi samo u kojoj je bolnici i ja ću sam da je obiđem. Ti bi samo smetao. Pristane! Nemoj da te pošaljem u bolnicu. Spreman ili ne, duše? Ovdje ti preuzimaš. Hej, Yugi, ja nisam, ne možeš. Ovo nije dvoboj. Zdravo. Ja ću ti dati revanš, ali igrat ćemo na moj način. Šta? Ne vešaj se, čupavi. Džinovski kameni vojnik u odbrani. Ma ne misliš valjda da će ta kamenčina zaustaviti mog heavy metal kralja? A reci mi, kako se zoveš? Zovi me Yugi. Ne onaj Yugi koji je porazio Pegaza u kraljevstvu dvoboja. Ma zaboravim, ne mogu da se borim sa tobom. Ja sam igrač, a ne majstor dvoboja. Ne znam šta je veće, njegov ego ili tikva na velikom ekranu. Da čujemo šta Kaiba ima da kaže. Onaj bogataš Kaiba organizuje svoj turnir dvoboja čudovišta. Da? Počinje za manje od nedelju dana. Kaiba te ne voli. Pokazat ću ja njemu šta je ljubav. Možda ne moram da učestvujem na Kaibinom snobovskom turniru. O čemu to pričaš? To je duga priča. Imam ja mnogo vremena. Dobro. A sa ovom bebicom u špilu sve je rešeno. Je li tako mali moj? Šta je bilo? Nikad niste vidjeli da neko ljubi kartu. Obrukaću Kaibu mojim paklenim. Ja želim da se prijavim. Joey Wheeler. Žao mi je, imaš samo jednu zvezdu. Slabo si rangiran da bi učestvovao. Pa to je nemoguće! Kaiba mora da je namestio
rezultate. Pa ljudi, ja sam drugoplasirani na... Ej, Joey, smiri se! Znao sam da je računar pogrešio. Zato sam i ostao smiren dok ga je on popravljao. Dođi, tatici. Te ih postavljam ovo u odbranu. Ajde malo požuri, čoveče, zaspaću. Koliko ćeš puta odigrati tu jednu jadnu kartu? Boriš se loše kao što se oblačiš. A mislim da mi je ovo bio najlakši dvoboj. Ti si malo lud, momče. Ja sam samo čekao povoljan trenutak za napad. Šta pričaš, čoveče? Mislim da te ta pelerina malo steže. Exodia, uništi! Exodia je najređa karta, kako si je pribavio? Zašto je Serenity nasledila svu pamet? Dobro, ja sam nasledio lepotu, ali Serenity... Znam da si zauzet pripremama za turnir, pa sam mislio da bih mogao da pravim društvo Serenity. Ti si poslednje što joj treba, Romeo. Pristane! Ništa nije doraslo mojim moćnim morskim nemanima. Moji dinosaurusi će pojesti tvoje sardine. Zovu se lovci na retkosti, u prevodu lopovske nakaze u pelerinama. U napadu! Šta je to, Bobe? Veliki žuti magnet s očima. Tako je! Eto, tako klovan u pelerini postaje ugrožena vrsta. Joey Wheeler. Aha, to si ti! Drugoplasirani u kraljevstvu dvoboja. Pa, izgleda da si upoznat sa mojim ugledom. Da, reputacija budale. Pokušao sam da te ozarim pileći mozgu. Prema pravilima turnira ne možeš da pozoveš tako jako čudovište ako prvo ne žrtvuješ slabije. Nauči pravila, Wheeleru. I ti si bio drugi u kraljevstvu dvoboja. Kaka šala. Pa dobro, zaveži više. Čujem da bez Jugijeve pomoći ne umeš da izađeš ni iz papirne kese. Sada moje metalno čudovište vrati njegovog aligatora u močvaru. Ako misliš da ću se predati zbog te konzerve, varaš se. Zelenoko sa nakazom. Moje čudovište od titanijuma i metala koje nikad ne rđa. Pa kakav Titanik? Prespali ste me! Uplašio sam ja tebe, za malo da mi slomiješ nos. Čemu služi paukova mreža? Mnogo pitaš, a vidovit si. Gotov si. I ovaj dvoboj je gotov. Da prevarim ovu varalicu, moram da razmišljam kao varalica. Do tad čuvaj se tihog. Šta hoćeš da kažeš? Ko je tihi? Već sam ponosni vlasnik 2 putokaza. To znači da sam 2 put bolja. Šta? Ti imaš 4 putokaza. Bi mogao da ga stavim na sekundu? Mislim, na kratko, obećavam da ću da budem oprezan. Važi. Ne može ti škoditi. Naporno je biti majstor dvoboja. Nije dovoljno samo da staviš disk na ruku. Moraš da vežbaš. I... Moj disk. Vraćaj se ovamo, pacove mali. Dobro, sad reci ko ti je ukrao špil. Ne znam. Buljav je, ima glavu kao bogomoljka. Buljav? Glava kao bogomoljka. Čekaj! To je bio Underwood! Gde je on? Pokazat ću ja tom buljavom. Tražite nekog? I mislio sam da sam nanjušio smrdi bubu. Ti ne shvataš da tvoja čaura evolucija ima 0 bodova. Ona me brani. Pogledaj malo bolje, buljavi. Zaboravio sam da prebakim čauru u odbranu. Sigurno imaš u špilu nešto za uništavanje muva. A šta si ti? Njegova navijačica? Nemoj da ti ja dođem tamo. Da li matica voli kajganu ili jaje na oko? Samo stoji, a mi treba da budemo zadivljeni. Ne razumem, mislim, pretvara se da je kip ili šta već. Sere zapadno memečara, ima li kako te čelo na glavi? Aha. Ej, hoćeš li više da se pomeriš? Probudi se, moj robe. Ta drevna moć neće pripasti tebi, Marik. Reci mu, neće se domoći tvoje moći. Rekao sam. Očekivao sam od tebe na 5. dvoboj, ali razočarao si me. Nikada nećeš oduzeti moju 1000-godišnju zagonetku ako tako nastaviš. Domoći ću se ja i pobede i 1000-godišnje zagonetke. Nećeš ako nastaviš da igraš amaterski. Pa, koga to vidim? Kajba! Zašto takav amater nosi moj dvoboj disk, Wheeler? Ja idem do vrha. Neko je zabrljao na prijavama. Mislim da je stigao moj izazivač. Bolje da ostaviš Kaibu za finale, Joey.
Kaiba, da li bi volio da me pobediš? Niko mene ne vređa pred prijateljima. Neće dugo trajati. Hajde da počnemo. Nije moguće. Kad god se plazma obnove pojavi na igralištu, moj zmaj automatski napada. A pošto je plazma obnove pod Jugijevom vlašću, formirat će se na njegovoj strani igrališta. A ja ću morati da uzmem 3 nove karte. Onda će moj zmaj ponovo napasti. I tako u krug. Nije moguće. Kako sam mogao da izgubim s božanskom kartom? Malo mi je falilo da sredim Kaibu u dvoboju. A zašto si onda odahnuo kada je on morao da ode? Molim? Pa ne bojim se ja njega. Aha, jasno. Ja sam najbolji ribar svih! Samo sam lovio ručak kada me ovaj zver napala iz vedra neba! Ovo je akvarijum, a ti si krao njegov ručak. Mnogo pričaš, a imaš i slabo pamćenje. Ja sam ostao u kraljevstvu dvoboje dok si ti morao da plivaš do kuće. Gledaj sad ovo. Da! Kad samo ovo vidim... Kakav parazit koji mi je divu ubacio u špil. Zaboravio sam da izvadim. U redu, morski hrastavče. Gledaj profesionalca. Ajde više! Zovem se Marik. Ne zanima me. Izgubit ćeš! Izgubit ću apetit od smrada ukvarene ribe. Jedva čekam da te vidim. Super! Neko mora da ode po nju. Neko na koga mogu da se oslonim. Gde sad da nađem ikoga? Ja ću otići po nju, Tupsone. Ne, dolaziš u obzir. Ne brini, sa mnom je sigurna. Ej, vrati se, Tristane! Imam osjećaj da sam te već negdje video. Da, znam na što misliš. Vidimo se, Namu. Bilo mi je drago. Fin neki momak. Da, Budale nemaju pojma ko sam. Niti kakva ih opasnost čeka. Vratit ću se! I mi možemo podjednako da igramo karte kao tim. Ne, hvala. Timski rad je za izviđača i malo dece, Jugi. Da samo znam ko je to učinio. Ti matvora budalo. Još malo, što malo. Pa, mogli i gore da se završi. Šta ovo treba da znači, ti maskirani klovnu? Sada ćuti i radi šta ti se kaže. Inače šta? Mislite da ste neke face kad šetate u tim vašim crnim pelerinama? Zašto me ne odvežeš? Hajde, odveži me pa da vidiš ko je faca. Ti, istetovirana nakazo. Odigrat ću divlju lutku. Zar ti se ne čini da si malo mator, da bi se igrao s lutkicama, lovče? Veliko mi je zadovoljstvo što ću to učiniti, Serenity. ja sam najsrećnija na svijetu jer imam tako divnog prijatelja Tristana. Je li to rekla prijatelj? Prijatelj, gleda me kao prijatelja. Kaiba, već si na svojoj koži osjetio veliku moć 1000-godišnjeg elementa. To je bio samo jeftin trik. I ja nisam onaj za kog me smatraš, Kaiba. Ja sam zapravo 5000 godina star duh koji živi u odajama 1000-godišnje zagonetke. To je laž. Zar misliš da ću da ti poverujem? Nekada sam živeo u Egiptu gde sam vladao kao faraon. Kao faraon? Ne verujem. Ti faraon, kako da ne? I ja sam razgovarao s tom ludom ženom Jugi, ali za razliku od tebe, ja joj nisam poverovao. Služi se čarobnim moćima da bi vladao ljudima. Kladim se da veruješ i u babaroge. Muka mi je od tvojih prijatelja, Jugi. Naročito od onog magarca Vilera. Joy je postao dobar majstor, Kaiba. Trećerazredni majstor Viler nikad nije imao tako jake karte. Produžite dalje. Mi ne želimo nevolje. Ti ne želiš nevolje. Ali mi želimo.
Joey, sada smo samo nas dvojica. Šta? Ne, hoću faraona. Ne ovog balavca. Hoću da porazim drevnog vladara. Najobičnija kukavica. Poslao je Jugija da bi se zaštitio. Dobro, Jugi, vreme je da otplivaš. Bukvalno. Gospodine, bojim se da je Villerova sestra pobegla. Zašto onda stojiš tu, budalo jedna? Kad smo kod toga, ko je ona? Ona je za tebe zabranjena. Ali jedno ću ti reći. Niste im bili naročito dragi. Mnogo si pametan, Šerloče. Jesi li do tog zaključka došao sam ili ti je neko pomogao? Villeru, napadni zmaja svojom ratnicom. Napašću, raketarom. Šta? I napadam Jugijevog beta ratnika. Ti naredio sam ti da uništiš paklinog zmaja, Villeru! Nije moguće. Moj 1000-godišnji štap ne deluje na njega. Jeste li vi imali sreće? Ne, nisam sreo ni jednog majstora. Oj, izvini što sam hteo da ti pomognem. A znači, takva je stvar, a? Kako se usuđuje da uhvati Serenity za ruku? Držite se! I ne pokušavajte ovo kod kuće. Dolazi u komar, drugari! Joey, hej! Jugi! Kako si? Simpatično, šmokljeni su opet zajedno. Pa, hvala ti. Vidimo se u finalu grada borbe. To valjda znači nema na čemu. A sada, kada opet vidiš, moći ćeš da gledaš svaku borbu, da gledaš kako se borim i osvajam turnir. Joey neće još dugo izdržati na turniru, pogotovo posle dvoboja sa mnom. Ma nemoj! A ko te je pobedio prošli put? Nabavit ćeš dvoboj disk. Ući ćeš u finale turnira. Ja ću tebi dati elemente koje tražiš samo ako mi osvojiš karte koje ja želim. Šta je, ne možeš sam da ih osvojiš? Gospođom Magnum, Izvini, ninja, nisam zainteresovana. igram ninđu komandosa u napadu. Malo ličimo, ali ja sam bolje građan. Nije tako dobar kao u filmovima. Jean-Claude se bori kao amater, a i niži je nego na planu. A pogledaj, ima i zaliske, Očelavića u 30. Šećeru, jesi li maštala o našem venčanju? Radije bih jela crve, Romeo. Da nemaš kojim slučajem okrutno pero u ruci, da odigraš! Misliš da je ne bi već iskoristila? Dobro, onda mi reci šta da obučem za tvoj hollywoodsko venčanje, ma i... Ne smem nikako da izgubim. Ti to meni kažeš, kilavi? Prepusti ovaj dvoboj odraslima, dete. Slušaj ti, zovem se Joey i da znaš, od danas više nisam u tvom klubu obožavatelja, varavnice jedna. Pa, preživjet ću nekako. Mada bez tebe ništa neće biti isto. Super si, Joey. Ali mogla si da se udaš za zvezdu. Onda ne bih mogla da te isprašim u finalu, zar ne? A i bolje da se nikad ne udaš, oteraćeš muža u ludnicu. Čekaj, otkud tebi dvoboj disk? Kako bih inače osvojio 6 putokaza i ušao u finale? Predstavi se. Ja sam Marik. Pokazat ću ja tebi kako se ispira mozak. Tako ti je to kada si u srodstvu sa prvakom. Još ako ti je on brat, sve je lako. Sebe nazivaš prvakom, Miller. Ovdje se igram slučaja. Prošetaj malo, Kaiba. I slušaj, ja se ne bih previše nadao jer smo na popriličnoj visini. A koliko znam, majmuni ne mogu da lete. Majmun! Jel to on meni rekao? Prolaz. Ej, Serenity, hoćeš da uživam u pogledu? Važi. to sam ja htio da pitam, gotov je! Letimo iznad moje prodavne cigara. Super. Ali kako? Pa, vidiš, recimo da nisu imali mnogo izbora. Naterao si ih da ti... Recimo. Boriti se protiv Bonza na groblju i naterati ga da ti da sve. Jezivo. Vidimo se. Zdravo i srećno u prvom dvoboju. I imat ću sreće ako se ne budem borio protiv njega. Počinjem s ovim. Taj
tajanstvena slika u napadu. Iscepaj tu odurnu sličicu. Možda previše mozga o svemu, a rješenje je ne misliti uopšte, kao Tristan. O ne, hoćeš da kažeš da će Yuki iskupiti? Ej ti, kada se jedan od naših drugova bori, mi smo uz njega do kraja. I zato ne budi pesimista ili ćeš odlepršati odavde. Jugi, napred, Jugi! Napadni nebeskog zmaja! Šta se dogodilo? Moj zloduh nije delovao. Mnogo toga još moraš da naučiš u egipatskoj božanskoj karti. Ovo je nemoguće. Šta hoćeš, Marik? Dođi da ti saspem zube u grlo! Nije pametno da izazivaš tog tipa. Smiri se malo, druškane. Ne vidiš da je dečko povređen? Kakvo je to ponašanje? Smiri se! Silazi ili ćeš i ti biti diskvalifikovan. Šta? Se ti šališ? Jao, ako ti dođem, neće samo njemu biti potreban lekar, već i tebi! Smiri se! Gde ti je brat? To je njegova soba, ali je bolje da ga ne uznemiravate. Otvaraj ta vrata! Hajde, izađi! Jesi li lud? Priprema se za dvoboj, prestani! Tebi govorim, Kaiba, izlazi napolje odmah! I šta sad to treba da znači, frajeru? Govorim ti da ostaviš Serenity na miru. Ne može mi da se okrene. Ha, pa znaš li ti šta je tvoj problem, Tristane? Bojiš se da bi mogao da se svidim Serenity više od tebe. Ne, ja ne... Pa nisam ja kriv što sam neodoljiv ženama. Šta je to, moj mili Bože? Šta je ovo? Slušaj me ti, ćelava nakazo! Prema mojim proračunima sredit ću te u 9 poteza. Ako uopšte i znaš da računaš. Otkud mu samo 9? Vidi, kod Joya se to nikad ne zna. Moj brat je tako dobar da već unapred zna kako će se dvoboj završiti. Tako je, Serenity, samo nastavi da veruješ u sve što kaže. Spacit ću ga iz finala i spašću svet. Biću slavan, slavan! Gledaj kako stavljam još 2 neotkrivene karte. Opet! I završavam potez. Stvarno si mi dojadio sa tim. Znaš da se ova igra zove dvoboj čudovišta, zato što bi trebalo da se boriš kartama čudovišta, a ne da se sve vreme kriješ iza karata klopke kao kukavica. Ako mi pokažeš pravilo koje mi zabranjuje da igram karte klopke, prestaću s tim, Vileru. Vidiš, iako mi nedostaju čudovišta, imam kartu koja je istovremeno i karta klopka i čudovište. A meni se čini da tebi fali neka daska u toj ćelavoj glavi. Ti to možeš, Joey! Obećao si da ćeš mi pomoći da uništi Marika i ako pobediš u ovom dvoboju, on je gotov! Varaš se, budalo. Ja sam Marika, tvog prijatelja će uskoro poraziti moj sluga Odion. A onda pozivam Zvezdanog viteza u odbranu. A sad ti, srce moje, moja karta klopka oskrnavitelj. Sad se spremaš da oskrnaviš moje groblje? Au, jesi ti to sam tako pametan ili si povukao na tatu i mamu? Svi koji sumnjaju u moju moć osjetit će vatrenu snagu svemoćnog krilatog zmaja Ra. Ko će zaustaviti to čudo? Niko. A sad kad je gotovo moraš priznati, ako nisi Marik, ko si onda, drugar? Ja sam samo sluga pravog gospodina Marika. To je Marik. Vaše prisustvo mi je dalo snage da ustanem i da pobedim. Pa, taj san je dirljiv kao onaj u kojem si pravio puding od vanile s majmunom. Čuti, to je tajna, nikad ti više ništa neću reći. Nisam li bila jasna kad sam vam rekla da mi ne treba vaša pomoć da pobedim? Dobro, znamo, Maji, ali da li prijatelji mogu bar da gledaju, da vidiš da nam je stalo? Naprimer, kao što je moja baka došla da me gleda kad sam u školi glumio drvo. O, kako uživam da gledam nekoga kada prvi put osjetite mračne sile. Taj tip stvarno nije normalan. A ja igram damu vladaku u napadu. A zatim ću staviti jednu neotkrivenu kartu. Daj sve od sebe, fićpiriću. Ali toga nije bilo kad je karta bila u mojim rukama. Da li ja to ludim ili je ovo još jedan Marikov trik?
Zašto ne pokušaš da pročitaš stih? Ili možda ne znaš da čitaš drevne egipatske rukopise, dušo? Da vidimo kolika je šteta, da mogu da napravim još. Koga ja to vidim? Treba odmah da ga pošaljem u kraljestvo senki. Samo se ti nadaj. Opusti se, još mi treba. Ali ti nećeš biti te sreće. I treba te naučiti da se ne petljaš u stvari koje te se ne tiču. Ovo će te zadržati. Ne mogu da se pomerim. Ona te ne čuje. Marik je zarobio njen u kraljevstvu senki. Jadna Maji. Ovaj turnir se oteo kontroli. A zašto? Zato što je ovdje jedan totalno poremećeni ludak. On je moj brat. O Bože, kao da nam jedan ništa nije bio dovoljan. Sad imamo dva. Moćnog surovog napadača. A sad će staviti neotkrivenu kartu. A sada ću staviti neotkrivenu kartu. O čoveče, ovaj potez je bio strašan. Da sam na Išizinom mestu zamenio bih tu 1000-godišnju ogrlicu za kristalnu kuglu. Za zloboj čudovišta trebaju ti snaga i veština, a ne bajke. Pravi pesnik, rečit. Pravi Šekspir. Imam ja par reči za njega, ali neću pred damom. Ovo je moj turnir. Ako izgubim, bit ću osramoćen. Volim da gledam Seto Kaibu kako se koprca. Marik je pun besa i mržnje i uživa da gleda druge kako pate. Majmun jedan. Dajte, zar nikad nisi vidio televizor? Isizu, kakva je ono staklena kutija? To je televizor. To, spavat ćemo kod Joya. Šta to lupetaš, Tristene? Daj, soba ti je kao palata. Nećeš ni osjetiti da sam tu. Osjetit ću i tekako, po smradu. Ko je majmun? Ko je majmun, Kaiba? Neće ti tako da razgovaraš sa Joyem Willerom. Vidim da su karte u ovom špilu već nemilosrdne. Milost je za slabiće kao što si ti. Da, nije nikakva pretnja, veruj mi. Ćuti, imam plan. Ne budi lud. U mom umu nalazi se zmajeva tajna. Reci mi je. Ajde, svađajte se kad odete u kraljestvo senki. Koga to opet vidim? Izgleda da prstenov duh nije dovoljno jak da me pobedi sam, pa moli prijatelja za pomoć. Ne izazivaj me. Treba će ti mnogo više od pomoći tog jadnika da bi me pobedio. Znači već si odustao od svoje egipatske božanske karte. Zažalit ćeš. Ako se odreknem 800 životnih bodova, mogu da vratim lorda preminulog s groblja. Ako želiš da pobediš, ne razbacuj se našim životnim bodovima. Kako to misliš našim životnim bodovima, parazite? U stvari, zbog tebe nisam mogao da odigram krilatog zmaja Ra. A ti si kriv što smo izgubili toliko životnih bodova. Pogledajte se samo, kakva šteta. Tako je tužno kad tako dobri prijatelji ne mogu da se slože. Saberi se, budalo. To čudovište još uvek ima 0 bodova za napad.